Legas, pa ja te tako kažem, jedan hibrid koji ja već jedno 3 godine za redom sve svoje prijatelje, da tako kažem, savjetujem da seju kolegas. Njegova specifičnost je, i to volim da napomenem, jeste nema završen klip do kraja, to je njegova specifičnost i to ćete vidjeti kako u lošim, tako i dobrim godinama. Ali ono što je važno, on ima 18 do 22 redova zrna. To je izuzetan klip, tako ja mi se u šali volimo da kažemo, kad bi on napunio do kraja klip, ko zna koliki bi prinos bio. Jako dobro zrno, kvalitetno zrno, jako dobra hektolitarska masa i evo možemo da vidimo da ponovo u ovoj godini, već 3 godine za redom u svim ogledima je od 1. do 3. mesta. Prosto izvanredan jedan hibrid koji bi ja preporučio za sve delove terena. Kako u Bavaništu daje jako dobre rezultate, gde smo malo pripričali o kvalitetu zemlje, džubrenju i tako dalje, tako u Deliblatu u kome ima peska, u kome, tako kažem, su uslovi mnogo loši nego što je to bilo u Bavaništu, bilo je mnogo manje padavina, Kolegas se pokazao jako dobar i ove godine ostvaruje izuzetne rezultate.